Direktorka, dobar dan. Dobar dan, Nenade. Već duže vremena se dogovaramo za ovaj razgovor. Ovo je u okviru našeg serijala o javnim preduzećima. Do sada smo čuli sve muške glave. Meni je drago da razgovaram sa vama na dan dva u oči 8. marta, čime želim da izrazim i poštovanje prema damama. A sa druge strane, razmišljao sam malo, pilot ima pa nekoliko direktorki, što znači da ne samo verujemo u vas, već da ste sposobne da budete na čelu određenih institucija i da vodite te institucije. Kada su vas izabrali za, da budete prva dama, da tako kažem, to plane jednog više muškog preduzeća po svom karakteru, kako ste reagovali? Vi ste se bavili marketingom, završili ekonomiju i tako dalje. Koliko, jeste se uplašili u nekom trenutku, jao, gde ću ja sad tu? Hvala vam na ovako divnom uvodu. Na početku neću odmah odgovoriti na vaše pitanje. Želim da kažem na početku da ono što ste već pomenuli, da moj rad i moja karijera koja je započela da se razvija najviše u civilnom sektoru, nastavila sam svoju karijeru u realnom sektoru radeći za poslodavca, a i sama sam bila vlasnik biznisa u poslednjem periodu pre nego što sam postala direktor toplane. Dakle, dama sa radnim iskustvom kada je u pitanju posao. To moje iskustvo je meni najviše doprinelo da ja prihvatim ovaj izazov, veliku odgovornost i da opravdam poverenje koje mi je ukazano, i jedino mi je to bilo u glavi kada sam prihvatila ovaj u mojoj karijeri najveći izazov do sada. Da budem direktor i da budem na čelu, kako ste rekli, jednog muškog javnog preduzeća. Jeste, po karakteru tako. Po karakteru tako, ali tako sam vaspitana od od detinjstva i u mojoj porodici, da nije bilo popuštanja zbog toga što sam ja žensko dete, ja imam i sestru, i mogu da kažem da to stvarno potiče, to vaspitanje, da se hvatamo u koštac sa različitim izazovima, sa velikim obavezama. To je nešto iz porodice i mogu da kažem da je to u poslednje vreme na moje zadovoljstvo postao trend u vaspitavanju ženske dece, jer je u ranijem periodu na čitavom Balkanu, a to odgovorno tvrdim, da su ženska deca vaspitavana da budu tradicionalno bespomoćna. Meni je drago da se to sada promenilo. U svom okruženju viđam mlade žene i devojke koje se i te kako bore za sebe i koje znaju šta žele. Uspešne su, obrazovane su i sigurna sam da će žena sve više biti u javnom životu i u javnim preduzećima koje su, ponovo kažem kako rekao ste, muška. Ja sam upravo to želeo da kažem, da iskažem svoje poštovanje, da sam jedan od onih koji se u stvari zalaže za sve to, i ova naša medijska kuća afirmiše upravo i ta nastojanja. Zašto bi muškarci u nekom poslu bili bolji od dama i obrnuto? Dobro, evo to smo zaokružili. Pogotovo me ganulo to što je poteklo iz porodice, jer smatram da je u ovom vremenu to porodično vaspitanje veoma značajno, kao što smatram da smo ga u nekim situacijama izgubili. To nije naša tema, ali ajde i to da kažemo. Tako je, što se tiče i tih porodičnih vrednosti, ja potičem iz generacija koje su dobile, ne mogu da kažem drugačije porodične vrednosti, ali ja volim da kažem prave porodične vrednosti, koje su sve nas u tim generacijama pratile kroz čitav život. Zbog toga mogu da kažem da iz tih naših generacija imamo veoma uspešne ljude i žene koji sada vode računa i u našem gradu i u našoj zemlji, i naša lokalna samouprava veoma podržava žene u svakom segmentu poslovnog života, što je po mom mišljenju veoma veliki iskorak u odnosu na druge sredine. Aj sad da se malo našalim, ali ću vas pitati ozbiljno. Jer u nekim situacijama reagujete, neću da kažem, vi ste dama, udarate pesnicom o sto, ali da li reagujete
ajde da kažem muški, odnosno da se naljutite, da viknete, da niste zadovoljni brzinom urađenog nekog posla. Jednom reći, jeste strogi. U poslovnom svetu tvrdim da se ponašamo onako kako bi se ponašali bilo muškarac ili žena kada su u pitanju rukovodeća radna mesta. Što se tiče mog načina rukovođenja, stila rukovođenja i stava prema zaposlenima, moj stil je da uvažavam sve svoje kolege, uvažavam saradnike i verujte mi, sigurna sam u ovo što tvrdim, da na taj način iz ograničenih kapaciteta ljudskih koji su nam na raspolaganju u poslednje vreme svima nama u javnom sektoru, na taj način izvlačimo maksimum iz tih ograničenih kapaciteta. Idemo sad konkretno na detalje. Vi ste došli u toplanu 5. oktobra. Tako da mi je malo specifičan sad taj deo analize prve 2017. godine, ali ste vi naravno kada ste došli ušli u materiju potpuno, tako da ću krenuti od onih relevantnih činjenica, a to je kako je poslovanje, kako je završeno, imate siguran sam manji broj radnika od onoga što sistematizacija kaže i tako dalje. Žargon ću da upotrebim, kako se izgurali prošlu godinu? Na početku želim da kažem da sam ja došla pred kraj poslovne godine, a sve ono što je urađeno u toplani treba zahvaliti prethodnom rukovodstvu na čelu sa gospodinom Radovanom Nikolićem, koji je, činjenice govore i može se i golim okom videti šta su u prethodnom periodu, u poslednjih nekoliko godina, to rukovodstvo na čelu sa gospodinom Nikolićem, uradili za čitavu toplanu, kako su osavremenili sistem, koliko se mnogo radilo na tome i koliko se povećao broj korisnika, ali i broj zadovoljnih korisnika. To je nešto i to dobro stanje koje sam ja zatekla. Imala sam potrebu da kada dođem, pošto uvek tvrdim da svašta može bolje, imala sam potrebu da to dobro stanje unapredim još više. To vam je i zadatak pored ostalog. Tako je. Da. I ajmo cifre da razigramo malo, što ja kažem. 2017. godinu javno preduzeće Gradska toplana Pirot je završila pozitivno. Naš poslovni dobitak je oko 40 miliona dinara. Zadovoljni smo time. Ono na čemu želimo da radimo u budućnosti je da naši korisnici budu još više zadovoljni kvalitetom naše usluge, da zadržimo postojeće korisnike, da dobijemo nove korisnike i da u skladu sa svim tim smanjimo cenu grejanja. 2018. godina je čisto vaša, tako da ćemo je ostaviti za kasnije. Ono što me interesuje u ovom, da tako kažem, uvodnom delu, vi ste nasledili direktora i došli u javno preduzeće koje imalo velike investicije. Nije lako raditi te investicije, a još je teže kad se radi nešto što direktno ljudi koriste. Malo pre ste dali profesionalno ili ne, dotakli da proverite to, temperaturu radijatora. Što se nas tiče, mi smo zadovoljni, mogu da vam kažem da su Piroćanci, ako smem da tako kažem, zadovoljni. Ja ću vas zamoliti da samo podsjetimo na neke stvari. Imamo energanu koja ima izuzetne kapacitete, mi smo sve pratili u stopu, imamo sve materijale snimljene. Toplovod napreduje, raširio se po gradu, ajmo malo o tome. Da, veliki uspeh koji je toplana postigla, o kojem sam već govorila, je upravo izgradnja energane Senjak, odakle se svi naši korisnici snabdevaju sada sa jednog mesta centralizovano. Vrlo mnogo se ulagalo i u toplovodnu mrežu. Zamenjeni su toplovodi čije je funkcija istekla protokom vremena. Izgrađeni su novi delovi toplovoda, ugrađene su nove podstanice. To su automatske podstanice, da, je li tako? Sve više njih, odnosno već 90% je prešlo na tarifni sistem grejenja, koji je inače zakonska obaveza svih toplana u Srbiji, i na taj način su u mogućnosti da regulišu svoju potrošnju.
kada kažem da uvek može bolje, to znači da i pored svih ovih mogućnosti koje postoje da se prelaskom na tarifni sistem reguliše potrošnja i da naši korisnici štede, odnosno priušte sebi grejanje onako kako žele, još uvek treba dosta raditi na tome da svi naši korisnici budu u toj situaciji da upravo uslugu koju mi pružamo prilagode svojim potrebama. To je nešto što ćemo raditi ove godine i u narednom periodu, da to stanje dovedemo na ovaj nivo. Ukupno imate koliko korisnika? Oko 3000 korisnika i stambenog i poslovnog prostora i grejemo oko 200.000 kvadrata, malo više od toga. Pitao sam to zbog toga što koliko njih i po broju, ali i po kvadraturi je pokriveno iz energane i šta je ostalo još da se uradi? 100% naše konzuma se greje iz energane Senjak, pošto su sve naše kotlarnice ugašene. Znam da ATP malo ovde nema. Postoji problem u naselju ATP zbog toga što je to poslednja kotlarnica koja je ugašena u prošloj sezoni. Ova grejna sezona je prva naša sezona koja se, kada se energija distribuira iz jednog centra, odnosno iz energane Senjak. Iz različitih razloga nismo uspeli da stanje u naselju ATP dovedemo na nivo da svi korisnici dobiju optimalnu uslugu, odnosno grejanje po standardima. Sve to ćemo ove godine popraviti, pošto smo isplanirali investicije. Kad završi sezona. Kad se završi grejna sezona, da toplovode koji nisu izgrađeni u tom naselju i da podstanice koje nisu ugrađene, ove sezone to završimo kako bi svi naši korisnici dobili uslugu na istom nivou. Rekao ste malo pre da svako sad može da vodi računa o utrošku. U kom procentu su uključeni kalorimetri? Sve nove zgrade koje su napravljene u prethodnih 7 godina imaju tu mogućnost, odnosno investitori su napravili da svaki stan pojedinačno ima svoj kalorimetar i uređaji koji su ugrađeni na unutrašnjim grejnim telima, odnosno na radijatorima, dozvoljavaju korisnicima samo u tim zgradama da potpuno regulišu prijem toplote u svoje stanove i da na taj način štede ili dobiju više toplotne energije. To su, ponavljam, nove zgrade koje su izgrađene u poslednje vreme i oni potpuno ekonomišu i regulišu. Koliko je to u procentima otprilike? Jer pretpostavljam ćete vi nastaviti to. Verujem da će svima odgovarati, jer se oni treba nešto građani da finansiraju, nešto vi, je li tako? U principu i o tome možemo da se dogovaramo. Ja kažem da su te nove zgrade investitori koji su gradili te zgrade tako napravili. To je dobro, da. To je odlično i takav trend se nastavlja. A što se tiče zgrada starijih od tih 5 do 7 godina i onih baš zgrada koje su izgrađene u ranijem periodu, radimo na tome, razgovaramo i tražimo način, a ne izgovor, da i tim našim korisnicima omogućimo upravo ovakvu uslugu. A to je da svako dobije sopstveni kalorimetar i uređaje na grejnim telima kojima bi mogli da regulišu protok energije i da imaju temperaturu u svojim stanovima prema svom ukusu, odnosno po svom nahođenju i kako njima odgovara. Starije zgrade koje znamo da nisu čak ni energetski efikasne, pričamo o efikasnosti u zgradarstvu. Tako je, o tome ćemo pričati, da? Tako je, koje nemaju prozore koji... Izolacija nikakva, prozori duva se na sve strane, da? Tako je, a i ne postoji mogućnost da svi oni dobiju, na primjer, sopstveni kalorimetar, pošto je raniji standard gradnje bio takav da mašinske instalacije, odnosno instalacije grejanja, nisu priključene iz hodnika za svaki stan pojedinačno, nego tu postoje one vertikale, a svi znamo o čemu govorimo. Oni, nažalost, nisu u ovom trenutku u mogućnosti da kontrolišu svoju potrošnju na ovaj način o kom govorimo, da imaju sopstveni kalorimetar i da imaju uređaje na svojim radijatorima. Tu možemo da govorimo o nekoj zajedničkoj štednji, o zajedničkoj štednji svih stanara i o tome da postoje još neki uređaj. Je li ima toga u praksi? U pojedinim zgradama da.
u pojedinim zgradama postoji ta praksa da su svi svesni i da su svesni te kolektivne štednje, odnosno kolektivne potrošnje, i imamo čak i pozitivne primere toga. Osim kalorimetara, postoji drugi merni uređaj koji dozvoljavaju regulaciju te toplote o kojoj pričamo, to su delitelji toplote, imamo pozitivne delitelj, iskustva. Da. I sa time, i oni su namenjeni upravo ovim starim zgradama, da tako kažem, koji nemaju sopstvenu instalaciju grejanja za svaki stan, već imaju ono grejanje na principu vertikala koje sam pomenula. Uglavnom, želimo da svi naši korisnici budu sagledani na jednak način i da svima pružimo jednaku mogućnost da kontrolišu svoju potrošnju toplotne energije. Na tome već radimo, još uvijek je na nivou planiranja sve ovo i na nivou razgovora. Imamo veliku podršku i lokalne samouprave, imamo podršku i Ministarstva energetike i sigurna sam da ćemo naći, ponavljam, način da naši korisnici na ovaj način budu usluženi. Dva detalja koja su veoma, da tako kažem, u ovom trenutku aktuelna u životu, to je jedno, ta energetska efikasnost na kojoj radite, i drugo, što je jako bitno, ja godinama pratim toplanu i znam kada je iz dimnjaka onaj gar i tako da zagađivao grad. Vi ste sada pogasili sve kotlarnice i Pirot je ekološki sa te strane potpuno čist grad. To su dva detalja koji su, osim kvalitetnog grejanja, ulaganja i tako dalje, veoma značajni. To je neka nadgradnja o kojoj vi razmišljate. U pravu ste, ekologija je nama u vrhu prioriteta i u vrhu ciljeva koje želimo da dostignemo. Dostigli smo ih izgradnjom energane Senjak i mogu da vam kažem, a to i naši sugrađani i korisnici mogu golim okom da vide, kada prođete pored same energane, dim koji izlazi iz dimnjaka je toliko neprimetan u odnosu na dim koji izlazi iz bilo koje pojedinačne kuće. Sećate se soliter kako izgleda. Tako je, koje se greje na sopstveno grejanje. Što se tog zagađivanja tiče i ekologije, mi smo dostigli određeni standard upravo na ovaj način, izgradnjom te energane, a postoje planovi da uvedemo i novo gorivo. To ću sad da vas pitam o tome. Evo šta, zašto, hoću povežem jedno s drugim. Energana je rađena tako da kapacitet je veći, to smo rekli, tako da može da se transformiše na mazut, na biomasu i tako dalje. U kom pravcu idete tu? Dobro, mazut ne zavisi od vas. Trenutno, kakva je situacija sa našim kotlovima, oni su projektovani tako da koriste dve vrste goriva, mazut i tečni naftni gas, odnosno gas. Što se tiče biomase, to jeste aktuelna priča, opet na nivou planova, ali to je trend u razvijenom svetu, a Pirot znamo da voli da bude pionir u razvijenju i praćenju tih trendova. Primer dobre prakse. Primer dobre prakse, tako je. Tako da za sada vrlo je izvesno da ćemo imati drugu vrstu goriva, odnosno za početak komprimovani naftni gas, dok ne prođe gasovod. Što biti jeftinije? Što se cene tiče, možda neznatno jeftinije komprimovani naftni gas. Ali možda kvalitetnije. Ali što se ekologije tiče, potpuno ćemo biti bezbedni svi mi u gradu, jer neće biti štetnih izduvnih gasova i štetnih materija. Malo pre pomenuo ste automatske stanice, taj SCADA sistem i tako dalje, je li to zaokruženo ili? Do sada mi imamo inače taj SCADA sistem u okviru koga imamo 30% postojećih podstanica. Da bi taj SCADA sistem zaživeo u potpunosti, planirali smo investiciju ove godine na proširenje ovog SCADA sistema kako bi veći broj podstanica, ne mogu u ovom trenutku da kažem 100% njih, ali još veći broj podstanica bilo moguće pratiti putem ovog SCADA sistema i regulisati automatski. Za sada tu mogućnost nemamo, zbog toga saradnici isto plane na organizovan način potpuno regulišu te podstanice ručno. Slađana, ajmo sada u vašu godinu, da tako kažemo, od 1. januara ste vi
da tako kažem, ranije ste naslađivali mnoge stvari pa ste morali tu da igrate malo, da tako kažem, da vidim šta, da pitam i tako dalje, a moj utisak je, Boga mi, jeste u materiju ušli izuzetno. Ajmo u 2018. Vi ste dali program, odbornici su prihvatili da, razgovarali bi ceo dan, da izvučemo samo one stubove koji su najvažniji u vašem programu. Najpre bih istakla, pošto sve vreme razgovaramo o korisnicima i naš je cilj da korisnici budu više zadovoljni. Najpre bih o tome, mi smo spremni da iz sopstvenih izvora finansiramo dogradnju delova toplovoda koji nedostaju i koji nisu bili izrađeni ranijih godina i da finansiramo takođe određeni broj podstanica kako bismo regulisali možda nedovoljno dobar kvalitet grejenja trenutno u naselju ATP. To je naš cilj, a kada se pokaže nakon izgradnje čitavog sistema da eventualno postoje još neke nepravilnosti u okviru toplovodne mreže na drugim mestima, i to smo spremni da završimo. To je što se tiče naše najvažnije investicije u ovom trenutku, koja je okrenuta ka korisnicima, a takođe ono što bismo želeli i na čemu radimo i što će biti najverovatnije prva investicija, jer ne zavisi od završetka grejne sezone, to je završetak kompleksa u Energani Senjak, gde treba da napravimo saobraćajnicu, unutrašnju saobraćajnicu koja nije asfaltirana. Tu nama prolaze cisterne sa mazutom. To je naša prva investicija. To su vaše, iz vaših para sve. Da. Ove godine jedino mi finansiramo sve investicije bez pomoći sa strane. Planiramo, dakle, tu saobraćajnicu, parterno uređenje u okviru kompleksa Senjak i planiramo da završimo upravnu zgradu, gde je ostalo još malo radova da se završi, kako bismo se preselili u našu lepu novu zgradu i kako bi svi zaposleni iz gradske toplane bili na jednom mestu, jer svi znate da se mi sada nalazimo na tri mesta. Ja često prolazim tamo, tu šetam i razmišljao sam da li smem da vas pitam kad će biti gotova. Što se nas tiče, mi preduzimamo sve da to završimo što pre, nešto što... Izvođač je Zlatko Jovanović. Da, izvođač je Zlatko Jovanović. Ostalo je još nešto malo što se unutrašnjeg uređenja tiče, da se završi, i mi planiramo da čim se završi naša grejna sezona, sve naše snage usmerimo na to preseljenje. Ponovo kažem, prostor je prelep i jedva čekamo svi da pređemo u taj naš novi prostor. Ja dodajem tome da će taj deo jednog dana biti najlepši deo Pirota. Sad ne znam, pruga nam malo smeta kad bi izmestili negde dalje da bi mogao Pirot da se širi nadalje, ali to nije vaš i moj problem. Ono što želim sad da malo govorimo o operativi. Rekao bih da tu ima dosta i vaših inovacija. Ja znam, evo sad ću vam kazati, ja sam se malo interesovao, znam za infoslužbu, znam za medijaciju, znam da vam je naplata dobra, znam da imate dobru ekipu koja radi na tome, pa izvolite. Tako je, nijedna firma, niti samim tim, niti javno preduzeće ne bi moglo da funkcioniše bez zaposlenih. Zaposleni u svakoj firmi su najvredniji kapital. Jeste zadovoljni saradnicima? Najvredniji kapital svake firme. Ja sam prezadovoljna saradnicima, to su profesionalci na najvišem nivou i mogu da vam kažem sa velikim zadovoljstvom da svako daje od sebe maksimum. To je već ono što sam ranije pominjala, da od ograničenih ljudskih kapaciteta po broju izvučemo maksimum, i ja sa zadovoljstvom ponovo kažem da svi zaposleni u javnom preduzeću Gradska toplana daju svoj maksimum profesionalizma na poslu. Što se tiče različitih... Što sam rekao, dakle, imate infocentar, reprogram, i to je veoma interesantno, ta medijacija, potom naplata, čuo sam da ide dobro, da sve to procenimo. Radi se o službama koje rade nezahvalan posao, u kontaktu su s ljudima i tako dalje, a sa druge strane, mi moramo poštujemo vas da bi vi poštovali nas, i obrnuto. Ovo što se grejemo, to košta. Tako je. I to treba se plati. Mi naše korisnike zovemo njihovo veličanstvo,
korisnici, bravo, zbog toga što mi postojimo zbog njih. Ja sam zvao, sećate se, njegovo veličanstvo slušalac. Da. Ne postoje oni zbog nas, nego postojimo mi zbog njih. Unapređenje u smislu komunikacije sa korisnicima je već dalo rezultate. To je ta infoslužba. To je infoslužba, infocentar nam je u planu da napravimo i da još više unapredimo i podignemo na višu nivo te usluge. To ćemo raditi i preko našeg novog web sajta, internet stranice JKP Gradska toplana. Inače, naši brojevi telefona su na raspolaganju svim našim korisnicima bukvalno 24 sata dnevno, to se i realno dešava. I sve više naših korisnika dolazi u prostorije javnog preduzeća da bismo razrešili neke dileme koje imamo i neke eventualne probleme koji su nastajali u ranijem periodu, i to za sada radimo na obostrano zadovoljstvo. Pomenuli ste i medijaciju. To je u sudu samo... postoji medijacija, sad ste vi napravili medijaciju, to je, ja bih rekao, tako je u sudu, dogovor da ne bi došlo do, ne daj Bože, nečeg lošeg, je li tako? Tako je. Ova i to je veoma važno. Usluga medijacije, što se sudova tiče, je bila na raspolaganju svim građanima, koristila se u manjoj ili većoj meri, a to što je ta usluga bila na raspolaganju nama, mi smo samo tu šansu iskoristili. Tako je. Tako što smo pozvali sud i na zadovoljstvo i naše, i ispostavilo se i njihovo, u pitanju su i osnovni i viši sud, moram to da napomenem, napravili smo jedan protokol o saradnji i u okviru tog protokola smo predvideli da te eventualne sukobe između nas i nezadovoljnih korisnika rešavamo na jedan ovakav način. Medijacija podrazumeva dogovor, razgovor, kako ste i rekli, potpuno je... Da se ne ide pred sudiju. Tako je, zagarantovana je tajnost za sve ono što se pred medijatorom izgovori, kaže i dogovori. Na taj način želimo da izbjegnemo duge procese pred sudom. A koji, koji jesu takvi? Koji jesu takvi, nažalost. I želimo da se dogovorimo. Ne želimo da korisnike stavljamo, ne znam kako bih se sad izrazila, u neki položaj, da ih dovodimo u veću neprijatnost nego u koju su sada, zbog toga što su veliki broj njih utuženi. I sada te predmete iz suda koji tamo stoje, otprilike 420 predmeta imamo u sudu, koji potiču iz dugog ranijeg perioda, sada ih vraćamo i pokušavamo da kroz medijaciju sve to rešimo. Da medijatori to reše. Za sada smo u fazi kada svih 420 predmeta su došli na pregled, odnosno na kontrolu, i na osnovu toga u kom su statusu dogovaramo dalje postupke. I vi ćete ponuditi, da. Da, dogovaramo dalje postupke. Sa vašim prethodnikom uvek sam postavljao to pitanje samo kritično, da bi mogli vi da radite, mi moramo da platimo. Kakva je naplata? Što se tiče naplate, mi smo veoma zadovoljni procentom naplate naših računa. Kada fakturišemo jedan mesec za uslugu, to služba dobro da radi. Kažem da to služba dobro radi i da naplaćujemo oko 95% na mesečnom nivou. A što se tiče nekih zastarelih potraživanja, ne bih baš rekla sumnjivih i spornih, dali smo mogućnost našim korisnicima koji iz različitih razloga nisu bili u mogućnosti da svoje račune izmiruju na vreme, ponovo kažem iz različitih razloga, nagomilali su se ti računi, a svi mi znamo kakve su finansijske situacije u našim porodicama. Veoma teško. Tako je da to ne možemo da servisiramo, niko od nas možda sve usluge na vreme. Ponudili smo mogućnost sklapanja sporazuma o poravnanju, tako da naši korisnici... To je taj reprogram. To je reprogram, vrlo rado se odazivaju na ovaj naš poziv i koriste ovu šansu i mogućnost da svoje zaostale dugove plate na ovaj način.
Dobro, ajmo sad malo još, da tako kažem, aktuelno u onom smislu, grejna sezona u toku. Imate li neke probleme kada je u pitanju snabdevanja mazutom? Znam da je Radovan Nikolić imao iz rezervi, jeste to očistili te obaveze ili to stoji pa još uvijek servisirate? Imali ste neke kredite, jer to redovno servisirate, ponekada i gradska uprava pomogne da nešto rešite, što se tog dela tiče? Što se tiče trenutno stanja sa nabavkom mazuta, to sve teče bez ikakvih problema. Mi avansno uplaćujemo određene količine, nama cisterne stižu u grejnoj sezoni svakog dana. Nismo imali daleko, bilo jedan dan pauze. Nikakvih problema, da, nemamo. Čak kad je bilo hladno, radili ste non stop, da. Da, nikakvih problema sa snabdevanjem nemamo, niti sa servisiranjem naših obaveza prema NIS-u, kada je u pitanju snabdevanje, i sa te strane naši korisnici mogu da budu potpuno mirni. Kada ste pomenuli da je ranije bilo problema, jeste, tako je, ali su ti problemi rešavani u saradnji sa gradskom upravom, da, sa gradonačelnikom, u saradnji sa robnim rezervama. Jeste izašli na nulu to ili niste još? Reprogram smo sklopili sa Republičkom direkcijom za robne rezerve, da, da dug koji je nastao u tom prethodnom periodu koji ste vi pomenuli, produžili smo vraćanje tog duga na 2020. godinu. Tako da je to nama vrlo pomoglo. Nije vam džak na leđima. Da se relaksiramo što se tiče tog vraćanja, a što se tiče pomoći lokalne samouprave, mi smo dobili 10 miliona subvenciju da bismo završili upravo ove stvari koje nismo mogli sami da servisiramo isto plane. Kako je saradnja sa školama? Koje škole grejete? Tu planirate da se proširite? Trenutno grejemo ekonomsku školu, tehničku školu. Da, oni su vam na putu. Oni su nam na putu i tu imamo toplovode. Grejemo školu Mladost, oni su naši novi korisnici, i grejemo gimnaziju. Što se tiče svih ostalih škola, oni nam nisu na putu toplovoda, da, a svi znamo i u poslednje vreme je to trend da su škola, sada ispravite me ako grešim, 8. septembar, Sveti Sava, da, oni su zajedno, Mladost, da, Prvomajski cvet. Tako je, da su oni dobili kotlove na biomasu, da, odnosno sečku, da, i da sada imaju to sopstveno grejanje koje je u potpunosti sa, da, ovim novim trendovima. Evo šta sam uvek želeo da, to sam pitao ponekad i prethodnika vašeg, što nije bitno. Šta je sa nama običnim smrtnicima što ne stanujemo u stambenim zgradama? Ja sam recimo u ulici, što nije bitno, Dimitrija Tucovića. Hoćete li jednog dana krenuti i do nas malih, da tako kažemo, ne samo u stambenim zgrada, pretpostavljam da i vi živite u kući. Hoćete li osvajati te prostore? Tako je, to su naši dugoročni planovi. I razmišljamo već o tome i mogu da kažem da već i radimo na tome u smislu da analiziramo... To je bio krupan zadatak. Tako je, u smislu da analiziramo mogućnosti pružanja najpre naše toplovodne mreže i na kraju krajeva i anketiranje korisnika da vidimo koje, da, su njihove potrebe i da li se isplati investirati u tako nešto. I koji bi iznosi bili da se to radi? Preliminarno smo sa kolegama razgovarali na ovu temu. Znači, razmišljate o tome? Razmišljamo o tome. Razgovarali smo na ovu temu i mišljenje većine je da kada bi smo, a radit ćemo na tome u svakom slučaju, mišljenje većine nas je da bismo trebali da taj priključak famozni za grejanje, za centralno grejanje, da omogućimo korisnicima da to bude besplatno. Odnosno, da mi to finansiramo, a da se korisnici svojim priključivanjem na grejanje gradske toplane, da na taj način proširimo i naš konzum i da na taj način proširimo prihode. I da ukoristi vama i nama. Velika investicija je u pitanju, da se dogovorimo, to je velika investicija, u pitanju nije skora budućnost, ali nije ni tako daleka. Da. E sad za kraj, vi ste napravili finansijski plan. Teško je u ovom trenutku, pogotovo u Srbiji gde ima različitih nekih turbulencija kada je ekonomija u pitanju, ne znamo kad će mazuti, na koju cenu otići, druga goriva i tako dalje. Kako ste planirali finansijski 2018. godinu? 2018. Volim da kažem da smo planirali realno. Tako na je. Osnovu iskustava iz ranijih godina i na osnovu svega ostalog što smo mogli da projektujemo i da predvidimo
kada smo sve to radili i ponovo kažem, realno smo planirali narednu godinu sa vrlo malim dobitkom, ali nije u pitanju gubitak i nećemo biti na nuli. Dobro, imat ćete investicije, sve su vaše. Tako je, planiramo da to radimo iz sopstvenih izvora, naplatom i ovih starih potraživanja kojih se ne odričemo i koje želimo da naplatimo. To za sada, po mom mišljenju, ide kako treba, već imamo prve rezultate kojima smo zadovoljni i vidjet ćemo, nije daleko kraj ove godine, iako nam se čini da smo tek na početku. Slađan, posle ovog razgovora ja potpuno razumem zbog čega su vaši ljudi vredni, marljivi, s obzirom na vaš način razmišljanja i tako dalje. Veoma ste racionalna i razumna osoba i pretpostavljam da uspostavljate dobru saradnju sa službama i da nemate nikakve probleme, što na drugoj strani ide u prilog onome da je Pirot, kada su javna preuzeća u pitanju, zaista primjer dobre prakse. Tako je. I taj trend treba nastaviti. Ja pratim rad i mojih kolega ovde na lokalu i pratila sam i ranije pre nego što sam sama postala direktor, i ja sam kao Piroćanka, dok još uvek nisam bila na ovoj poziciji, bila najponosnija na svetu zbog toga što naš grad funkcioniše upravo na ovaj način. Da. Ukoliko sada kao direktor jednog ovako velikog i odgovornog sistema mogu da dam svoj doprinos da ova situacija kada su u pitanju javna preduzeća i kada je u pitanju razvoj Pirota, da taj moj doprinos, makar to bio i mali neki iskorak, za mene će to biti veliki uspeh. Dobro, ali dosta toga ste rekli što je veoma interesantno i što u svakom slučaju odslikava jednu ozbiljnu kuću. Što se tiče, nisam vas pitao, to je malo bolećivo, što se tiče cene, hoće li nešto pomerate da, ili ćete pokušati da držite nivo? Mi ove godine cenu nismo povećavali, čak ni od 2013. Za razliku od drugih, da. Toplana nije povećala cene svoje usluge grejanja. Ono što je naš cilj je da cenu usluga grejanja snizimo još više. Bravo. A to možemo da postignemo tako što ćemo u proizvodnju uvesti goriva sa nižom cenom. Naša cena koštanja kada bude, cena koštanja proizvodnje toplotne energije kada bude niža, naravno da će se to najpre odraziti na cenu prema krajnjem potrošaču, jer smatramo da uvek postoji prostor da se ta cena još malo snizi. Sve ovo što radite, radite sa, ja sam samo pomenuo na početku, sa kojim brojem radnika, a koliko bi mogli da imate da je dozvoljeno zapošljavanje? Imate li negde usko grlo? Nama je Skupština grada na sednici u septembru mesecu prošle godine dozvolila 39 za zapošljavanje. Mi u ovom trenutku pričam o zaposlenima na neodređeno radno vreme. U ovom trenutku imamo 38 na neodređeno i 3 na određeno radno vreme. Taj broj zaposlenih, po mom mišljenju, može još malo da poraste, jer imamo potrebu da se... Svi se žale, svako od vaših kolega se žalio. Imamo potrebu da se pojačamo malo u ovom tehničkom delu, jer se za Boga mi bavimo proizvodnjom i distribucijom toplotne energije. Jedva čekamo da se ukine zakon o zabrani zapošljavanja, a takođe i zakon o visini zarada, pošto nije nikakva tajna da je Gradska toplana kao javno preduzeće ovde u Pirotu preduzeće sa najnižim zaradama, a nismo... Da razbijemo i tu famu. A nismo se proslavili ni kada su toplane u Srbiji u pitanju. Toplana Pirot je na 3. mestu sa dna liste po visini zarade. I mogu da vam kažem, vrlo je teško motivisati zaposlene da kvalitetno i profesionalno obavljaju svoj posao pod ovim uslovima. Onda tražimo neku drugu motivaciju koja nije novčana. Za sada uspevamo, ali ipak je ta novčana satisfakcija nešto što će, po mom mišljenju, povećati kvalitet naših usluga i rada uopšte.
Slađana, ja vam pružam ruku, zahvaljujem za razgovor. Želim vam da nastavite ovako, želim vam da 2018. bude još uspešnija, da vaši korisnici budu zadovoljni, da zaposleni budu zadovoljni i onda će naravno i direktorka biti ponosna. Hvala vam lepo, ovaj prvi razgovor. Nadam se da ćemo tamo za izvesno vreme napraviti novu analizu, a što se tiče tekućih poslova, naši novinari su često kod vas. Mnogo vam hvala. Hvala vama na ukazanom poverenju, na vremenu i iskoristit ću ovaj trenutak da svim damama koje slave praznik žena čestitam sutrašnji praznik i poželim da se lepo provedu sa dragim osobama. Mogu da se pridružim vama? Naravno. Da, hvala lepo.